Igram igrice, društvo. Ja isto igram igrice. A, izgubio sam. Šta se dešava? Šta se dešava s mojim telefonom? A šta se dešava sa mojim tonom? Šta se dešava? A, a ne! Vrate me kocke! I mene! Bežimo vuda! Kocke nas stižu, požurimo! Brže, brže! Ne mogu ići brže, ograničenje je 5! Ali možeš da koristiš magiju, koristi magiju! Okej, iskoristit ću magiju! 1, 2, 3! Dolaze! Zdravo! Uzmi ove lutke! Okej! Okej, ja ću dati devojčicu! Ja ću dečka! Okej, stavimo ih ovde! Stavimo ih ovde! Okej! Okej! Okej, idemo ovuda! Trči, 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 trči! O, ne! O, ne! Dolaze! Požuri! Nastavi trčiš, nastavi trčiš! Trči, Jasone! Jasone, trči! Oni dolaze! Hej, voće! Hej, možemo da iskoristimo voće! Da, okej, ja ću dati lubenicu! A ja ću ananas! Okej, Jasone, dolaze, dolaze! Baci ananas u sredinu, hajde! Okej! Okej, pusti mene da bacim lubenicu! Ah! Da, pojeo je! Hajde, baci šargarepu! Ah! Odlično! Odlaze! Odlaze! Okej, jedan je nestao, ostaje još jedan! Hajde, hajde, brzo, idemo vuda, požuri, hajde! A, Jasone, požuri, trči, trči, evo ga! Hajde, trči, trči! Hej, šta je ovo? Wow, vidi, instrumenti! Okej, ja ću uzeti trubu! A ja bubaj! Okej, hajde da sviramo, hajde! Hajde da sviramo! Udarimo! Au, au, au! Ne funkcioniše! Pusti me da probam sa trubom! Ovo ne funkcioniše! Hajde svirajmo zajedno! Odlična ideja! Ovo radi! Ovo deluje, on odlazi! Uspelo je! Da, uspeli smo!